Prva sezona besplatne obuke plivanja na zatvorenom bazenu sportskog centra Crnjanski u Jagodini je uspešno završena. Polaznici su imali priliku da se upoznaju sa osnovama plivanja, a iz lokalne samouprave grada Jagodine, koja je u potpunosti finansirala obuku, poručuju da su i više nego zadovoljni brojem dece koji se odazvao. Od marta pa evo do 26. jula trajala je obuka neplivača kako predškolaca, tako i učenika osnovne škole od 1. do 4. razreda i ukupno 1187 dece je postalo sposobno da pliva i da može da koristi tu tehniku. Samo gradovi koji ulažu u ovakve ideje i projekte gde nudimo deci da besplatno nauče ono što je za njih važno, u ovom slučaju plivanje, jesu gradovi koji polažu na budućnost dece, a budućnost jeste u njima. Učenici nižih razreda osnovnih škola Vuk Karadžić iz sela Glogovca, Radislav Nikčević iz Majura i Branko Radičević iz Bunara pamtiće obuku po lepom druženju i trenerima koji su posvećeno i pažljivo radili sa njima. Tek sam sad naučio. I kako ti se čini? Pa super. Šta ti se najviše svidelo ovde? Kako plivamo. Svidelo mi se kao ovde kad smo plivali. Da li si naučio da plivaš? Yes. Super sam se provela, naučila sam da plivam. Baš će mi biti žao što ću da se rastanem od instruktora, pošto sam se jako lepo provela. Lepo se provodim i baš će mi biti žao što se rastavljamo. Tokom obuke koja je trajala 3 nedelje, učenici su naučili nekoliko različitih tehnika. Kako su dani odmicali, polaznici su sa sve većim ushićenjem dolazili na časove plivanja. Instruktorima je bilo zadovoljstvo da u takvoj atmosferi rade sa decom. Deca su prezadovoljna, izlaze posle svakog treninga nasmejana, srećna, tako da sve je prošlo kako treba. Poslednjeg časa plivanja instruktori su polaznicima uručili diplome, a u planu je da naredna sezona besplatne obuke najmlađih neplivača počne u septembru.